kažem čimo. Jedna stranka se koristi za izlaganje i spavanje vrednosti novčanih sredstava. Zamisli, postoji nominalna i stalne. I to u više navrata. A ja vas pitam, naravno, sve će se negativno. Svima nam, prvo, meni, to svima nam. Sve se ovo radi u funkciji diskreditacije opozicionih odnosa. Zapisničar i njegovi saradnici se ponašaju kao lovci na nepravilno izdržavanje. Na pogrešnu formu reči... Ovde da se nesmetano grade hidroelektrane, seljacima ste natrpali najpre ogroman porez. Isti onaj koji je i u tvojoj, u vašoj, pardon, Poljskoj Rožani, ali o tome nećemo sada, tamo ćemo drugo da govorimo. I utičemo maksimalno na zabranu izgradnje deregulacijenih mini hidroelektrana na teritoriji grada. Puštite, Toki, pušti ga, pušti se, pušti se. Ne.